Znači kad je dva kjata i nije Timo umro. لبيك اللهم لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك Ovo je rakom bora svom na prvi. 104. To nisam našao. 104. Hvala, hvala. Ajde vam, odpravir, odpravir, odpravir. Koji broj? 144. Gdje ti gledaj papuče, tu su broj. Ja. Ma ja. Sjede moram da pazi, zato što mu znaš kako ti malo... Ko, kakve se, evi se. Evo je našo. E, bravo. A ja sam rekao, skupa smo mi, zato ne pusti skirac. Znači, tamo nije 140, ovdje je 140. Ovdje je 140, zato sam rekao što štamo, bez veze, zato ga zove nam ovdje dođe. A to je zajedno, smo svi. Dobro. Said. Said. Idemo. Bismillah. Labbaik la sharika laka.